Dobrodošli u Pančo, dobrodošli na Teslu. Ovo je najzelenije naselje. Na ovoj livadi je planirana jedna od četiri velikih stambenih objekata. Tu i dalje deca dolaze da se igraju. Tu su klupe, tu ljudi izvode pse. Stanari koji žive u tim zgradama bi ostali bez sunčeve svetlosti tokom cele zime, a delimično i leti. A da ne pričamo da je infrastrukturno i u svakom drugom obliku neodrživo ovde graditi objekte. Jednostavno bi bilo praktično nemoguće živeti, mislim da bi u jednom trenutku ljudi gledali da se isele odavde. Ideja samog arhitekte je bila ovde da ovo naselje bude što zelenije i makro toliko da zaštiti svoje stanovnike od zagađenja. Baš jedna članica naše inicijative koja živi baš u ovoj ovde zgradi je slučajno videla plan za taj projekat i uspela da podigne javnost. Pošto sam ja inače arhitekta, angažali smo i druge arhitekte, urbaniste, saobraćajne inženjere i mi smo pokazali da je to ravno ludilo što oni prave. Starije generacije ovo nazivaju stubići, a mi novije generacije, mlađe generacije, nazivamo panjići. Ovo je nekada bila pijaca 80-ih, dolazili su iz cele Evrope, iz Poljske i Češke. Obnovili smo ih u potpunosti i naišli smo na jako dobre reakcije ljudi, gde su se sami u jednom trenutku priključili da nam pomognu i deca i stari. Mi smo i dodatno aktivirali naselje tako što smo organizovali piknike, koncerte. Za jako kratko vreme smo uspjeli da skupimo 2000 primedbi i ta javna rasprava je trajala čitavih 9 sati bez pauze. Članica inicijative je napustila celu tu priču jer je njenom srodniku prećeno da će ostati bez posla. Mi redovno štampamo neke letke, postere, ubacujemo u sandučiće, pričamo sa ljudima i prenosimo tako od ustiju do ustiju. Iza toga stoji dosta i tog, recimo, mukotrpnog, dosadnog posla gde moraju se čitaju zakoni, dokumenti, uredbe. I zahvaljujući Crti, mi smo uspeli da nađemo stručnog advokata koji poznaje takvu tematiku kao što je naša. To je Mihajlo Pavlović. Stvarno bio potrebno sve to potkrepiti u pravnom smislu. Često su građani apatični, depresivni i to isto je jedan veliki problem koji smo mi imali da izvučemo ljudi iz apatičnosti i da pokažemo da zapravo može da se nešto postigne. Bitno je da se vodite svojim osjećanjima. Ja mislim da jedino tako možete da se izborite za nešto do čega vam je stalo. Mi smo ti, mi si svi.